Sećam se, ono, ploča ovako i oni metalni šipovi obvire. I ja idem po onoj ploči i kažem, ovde ćete, pazi, ploča, nema zidom, nema ništa. Znači, ide moj brat za mnom, a ja kažem, ovde ćete da mi izvučete kablove, ovde će mi sedi nabavka, ovde će mi sedi izvoz, ovde... A on ide za mnom i kaže, šta radiš, to jesi normalna? Znači, nema, ovi ljudi te slušaju, mislim, reći će da nisi normalna. Ja kažem, čuti, pusti me bre, tu će da sedi, čuš što ti kažem, tu će sedi. Kaže, koja nabavka ti i ja? Kaže, koja nabavka? Tu će sedi nabavka, tu će sedi izvoz. I to je stvarno tako i bilo, razumeš. Ja sam imala takav, znači, ono, takav vizije, takav elan, to je nešto neverovatno. Moj mozak je samo funkcionisao ono, kako da se napravi, naš. Ja ću da budem najbolja, ja ću da budem u svetu. I od prvog trenutka iz te garaže, mene uopšte nije zanimala Srbija. Ja sam samo svet.